Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo još jedan video koji je snimljen ovde na Havajima, na Waikiki Beachu. Krenuo sam malo da se prošetam, ali onu lepšu stranu gde se nalaze te svetske firme, gde se nalazi taj mall Havajan Royal Mall, koji je zaista jako lep, gde pored svakojakih prodavnica ima i dobrih restorana gde može da se jede, da kažem, onaj fast food, a može i a la carte, što bi rekli, malo skuplje i tako dalje. Mi smo tu našli jedan restoran koji se zove Dux restoran, u sastavu jednog hotela, i ima dosta dobar taj buffet za doručak i za ručak. Išli smo, probali smo jedno i drugo i to je, da kažem, sasvim pristojna i hrana i pristojna cena, mada cene ovde mogu da budu poprilično velike. Nas je moj drug Pera, naš drug Pera i njegov sin Neša vodili dva puta na različite večere. Prvi put smo bili na taj Turtle Bay hotel, jako lep hotel koji je dosta usamljen, na North Shore-u. North Shore je mesto gde se nalaze ti veliki talasi, gde se jedan put godišnje odvija taj svetski turnir, je to takmičenje u surfovanju na tim talasima, i to može da bude jako opasno, jako opasno. I opet informacija koju sam dobio, sad ja to ne proveravam, a to je u principu da se čak i kada je mirno vreme i u toku godine na Havajima maltene svaki dan udavi po neki od turista koji ne zna kako da se ophodi sa tim talasima i kako da drži balans na toj dasci, na tom surfovanju. Znači, svega ima, ali to se sve krije, jer niko ne želi da objavljuje takve podatke, ljudi bi se uplašili. Ja, ono što najgore, ljudi su toliko preplašeni bili posle korone, da i dan danas možete videti puno ljudi koji ovde nose masku. Nosi masku dete i majka i otac, i sad svi su oni ono, Azijati, da li su Japanci ili su Koreanci ili Kinezi, ne mogu sad više ni da ih pohvatam, ali Azijati u principu vrlo su poslušni ljudi, i oni su i ranije, kako se sećam, i pre korone veoma često nosili te maske na ulici. Da li je to zbog toga što je tamo zagađena tolika zbog industrije cela ta Kina, ili je nešto drugo, tradicija ili šta ti ja znam, strah od bolesti koja, eto, za sada miruje, za sada niko ne spominje više tu koronu. Spominje se sada taj rat, mada i ovde to niko živi ne gleda. Ljudi su došli na odmor, šetaju se, uživaju, jedu, piju, po ceo dan su na plaži i kupaju se u vodi. Ja ću vam pustiti u sledećem videu par snimaka vezano za plažu i za to surfovanje i za to. Ja, recimo, sam danas bio jedno 4 sata na plaži i probao sam više od 2 sata u vodi, koliko je voda ta topla. A onda čujem od tako nekih naših ljudi kako lokalci koji žive na Waikiki se uopšte ne kupaju na ovoj plaži ovde, jer je ona navodno prljava. Mislim, ova plaža je, po meni izgleda sasvim pristojno, ali verovatno su te plaže na koje one idu i koje su van grada i koje su sasvim sigurno mnogo čistije, jer manje ljudi se kupa. Ovde gde smo se mi kupali danas, ja mislim da je u tog dana bilo pa između 500.000 ljudi na plaži i u vodi. Samo onih daski za surfovanje, ja mislim da je preko 50 njih tamo pokušavalo i radili su, mislim, bilo je to zaista lepo. Ovo je noćna šetnja, ja sam pokušavao već danima da pored Pere i Neše upoznam još neke ljude. Danas sam upoznao još jednog čoveka i ispostavilo se da taj čovek zna opet neke moje prijatelje. Tako da kad pogleda čovek nešto, svet, što kažu, svet je mali. Nije svet mali, svet je veliki, ali mi smo kao narod veoma mali narod i veoma se lako i brzo prepoznajemo svuda. E sada, kada bismo i mi još malo i više pomagali, gde bi nam kraj bio? Ali neke priče koje sam ja čuo ovde vezano za to koliko se naš narod slaže, koliko se pomažu,
koliko jedni drugi, nije baš slavno i nije baš ni za pričanje, da vam pravo kažem, jer nekoliko ljudi mi je pričalo jako ružne iskustva i jako loš odnos taj kada su došli u Ameriku i kada su to se odnosi i na kopno i na neke druge krajeve, a posebno ovde na Havaje, gde je ta naša zajednica dosta mala i gde je pravno teško da čovjek može da dobije tu neku pomoć i šta ti ja znam, a veoma često svi ti novi koji dođu u principu moraju da krenu od neke nule, od nekih najslabije plaćenih poslova i veoma često se dešava da ti neki naši poslodavci koji ih zaposle na kraju i vi ne plate to sve što su radili. Svašta ima, nažalost, to su sve tužne priče kojih ima svuda u svetu, pa ima čak i ovde na Havajima, gde bi čovjek rekao, eto, pa ako je ovo, ako će ovde neko nekoga da prevari u ovakvoj lepoti i ovakvom okruženju, onda znači da ili mi nešto ne radimo kako treba. Pokušao sam, kažem vam, da nađem, da dođem do tih naših ljudi, do te neke zajednice, međutim, izgleda da baš tu i nema neke velike zajednice. Kako sam danas čuo, postoje tu u principu klanovi gde se ljudi druže vezano za profesiju, vezano za obrazovanje, vezano za biznis koji se bave, što je sasvim logično, to je i u Srbiji, a to je i u Los Angelesu isto, jer ljudi moraju da imaju nekakve zajedničke afinitete, zajedničke neke interesovanja, biznis, da bi možda se više družili i više pomagali jedni drugima. E sad, koliko se naši pomažu, to nije baš za pohvalu. Ja sam baš tamo s tom čovekom pričao vezano za nekog mog radnika koji je radio sa jednim električarem iz Turske i kako su ti Turci međusobno povezani, kako oni vode računa jedan o drugome, kako jedan kod drugoga idu i rade biznis i jednostavno pomažu se međusobno kako bi zajednica bila jača. Znači ovde nema naše crkve, postoji neka grčka crkva gde se naši ljudi sastaju. Par puta je dolazio, ja se sjećam, i sveštenik iz Los Angelesa ovde, ali nikako da se okupi, i što kaže čovek taj jedan danas, ne postoji niko jak koji bi mogao tako nešto da organizuje, da se napravi nekakav ili centar ili zajednica ili crkva i tako dalje. Međutim, kada nema, znate kako, ja znam iz Los Angelesa, ja sam član crkve Sveti Sava i znam da je tu bilo par porodica koji su vodili i vukli zajednicu i imali su ideje i pravili su mnogo dobrih humanitarnih akcija i humanitarnih aktivnosti, da se pomažu i ljudi u Srbiji i da se pomažu i neke zajednice ovde u Americi, pa i da se održava ta crkva i da se pravi to mesto kako bi služio srpskom narodu. Znači na Havajima to trenutno nema, mada ko kažu ima tu možda čak i blizu 300 porodica ovde na ovom ostrvu i možda na još nekim ti Maui ili šta ti ja znam, ima oko 5 ostrva havajskih koja su nastanjena gde žive ljudi. A ima preko 130 malih ostrvca koja nisu nastanjena. Tako da moja potraga za našim ljudima, sem ono prvi dana kad sam sreo ove klince koji su bili na Work and Travel i koji su mi rekli za taj Airbnb od $100, da bi kasnije eto čuo da taj Airbnb nijekom slučaju nije dobar i da to najverovatnije može samo da se prespava tu. Inače, sada je van sezona na Havajima, a sezona prava je preko leta, kada je dosta toplo, mada je ovde u principu sezona cele godine toplo more, temperatura vazduha padne preko zime na 22 stepena,
to kada je sada je recimo na 22 ujutru, a preko dana ode i na 29, što je neka normala za letnji period, pa čak i za ovaj neki rani jesenji ili ti šta ti ja znam, rano proleće. Mnogo je para uloženo u ovo mesto, u ovaj turizam, ali kako bi reče taj čovjek, lokalci se na ovim plažama ovde ispred ovih hotela ne kupaju u moru. Jedna stvar je kada čovjek dođe kao turista na ovako mesto i vidi hotele, vidi plaže, vidi te lepe restorane i sve izgleda super, sve izgleda fantastično, ne razmišljaš ni o čemu i o tim nekim stvarima koje se ne vide. Kao što sam već rekao, puno ljudi ovde izgubi život probajući da surfuju u nekim vodama koje su malo nemirne. Ovde gde smo mi u Waikiki, ima dosta onih lukobrana, talasi nisu tako veliki, ne duva tako veliki vetar i što kažu, vreme je uvek sunčano i toplo. I ako padne kiša, kiša padne na možda pola sata ili na oblak, što kažu ono, i posle toga to sve bude opet sunčano i toplo. Dok na nekom mestu gde živimo i drug pera, kaže, te strane ostrova, tu se uvek nekako skupljaju oblaci i pljušti kiša bukvalno svaki dan. I vegetacija buja, raste i šta ti ja znam. Tako da ima svako ostrovo, što kažu, i svako mesto na ovom svetu ima svoje ono informacije javne koje su za turiste i ima neke svoje priče koje svako od nas ima. Čuo sam eto tako da ima i dosta naših uspešnih ljudi, međutim Amerika i američki biznis su takvi da ljudi se neki put zalete pa krenu nekakav biznis i počnu da ga razvijaju, a onda se dese neki slomovi u ekonomiji ili dođe do nekakvih promjena i jednostavno sve to pukne. Tako da većina priča američkih biznismena je da su svi oni imali uspone i padove. Danas sam čuo da je jedan naš čovjek ima preko 20 onih autobusa turističkih koji svaki dan voze turiste i da su to jako, jako lepe pare i mnogo se para zaradi. Čuo sam da taj čovjek namerava sada da možda čak i napravi neki veliki turistički brod, ali sve su to neki planovi, sve su to neki zalogaji gde naši ljudi i gde uopšte je kompletan taj to čovečanstvo koje se bavi biznisom želi da stalno napreduje, da ide sve više, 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 više. E sad neki put se to polomi pa ljudi jednostavno padnu na dno, izgube sve i ono što su imali i onda moraju iz početka. Takvih priča ima jako puno, jako puno i u Los Angelesu i ovde, i ja znam dosta ljudi koji su u Los Angelesu bili jako uspešni pa su onda jedan put u jednom momentu izgubili sve. Jedan od njih je jedan Nik Olaru, čovjek Rumun iz Koline Vršca, koji je, kad sam ja došao u Ameriku, ja sam ga upoznao, on je tada imao preko 200 apartmana u Redondo Beachu, blizu plaže. Međutim, i on je teo isto da se proširi, da bude sve jači i jači, pa je onda počeo da izvlači pare iz tih nekretnina, da ulaže u gradnju novih. Nove nije završio, a desio se krah marketa, ekonomski krah, gde on jednostavno nije mogao da isplati niti kredite, niti da završi te stanove, ljudi su prestali da plaćaju kiriju, kao što se dešavalo u zadnje dve godine, ali za vreme korone puno ljudi je imalo jako veliki problem, da svi kažu kao, ej, najbolja investicija, kupi nekretninu, to daš da se izdaje i baš te briga, živiš kao Bog. I onda se desila korona i država rekla, ko ne može da plaća, ne mora da plaća, a onaj kod koga živiš ne može da te izbaci. E, to je prestalo sad pre jedno 2-3 meseca. Vidjet ćemo kako će to da ide dalje, vidjet ćemo kako će ekonomija da ide dalje, kako će sve na ovom svetu da ide dalje, jer stvarno se jako puno zvecka s tim oružjem i tim pretnjama i tog sukoba u Ukrajini, koji se više ne zna da li je to sukob između Rusije i Ukrajine ili Rusije i NATO-a ili više ni sam ne znam kakav je sukob, ali sve u svemu nije dobar i ne bi volao da se to proširi, volao bi da se to zaustavi na bilo koji način, ali po svemu sudeći
po nekim tim svetskim konspiracijama i onima što na socijalnim mrežama dele tako te neke informacije, svetski rat se očekuje sledeće godine. E sad, iz ovog raja, da li, što kažu, eto viš, mislim, čovjek nikad ne zna šta može da ga snađe. Kažu priče, one, kaže, čovjek planira, a Bog se od ozgo smeši i radi svoj posao. Tako se desilo i sa mojom Floridom, gde sam planirao i spremao sam na veliko i bukvalno je bilo 3 dana pred put, već spakovali kofer, spakovali sve, krenuo taj uragan Irma i pokosio baš ono mesto gde sam ja trebao da idem. Tako da čovjek stvarno ne može ništa planira, mislim, mi smo evo sad još 2 dana smo ovde na ovom lepom mestu, u petak se vraćam na posao i morat ću otprilike da radim, bez obzira što sam u penziji malo više, da isplatim tu neke kreditne karte, da na neki način, ukoliko poželim da opet odem na neko mesto, lepo mesto, da to mogu ja da platim, a ne da moram da zavisim od dece, da mi deca tu plaćaju, ne želim niko da mi plaća bilo šta. Najbolje je čovjek da je nezavistan. Evo ja da se zahvalim opet i ovom videu mom drugu Peri i njegovom sinu Neši, koji su nas toliko lepo proveli, toliko nam pokazali ovo ostrvo, da to ni jedan turistički vodič, onaj plaćeni, ne bi mogao da uradi. Ovo je vrlo interesantna stvar, je svih ovih hotela na Vajkikiju, svi su oni otvoreni i svako može da dođe u bilo koji hotel da sedne u taj restoran, baštu, pa čak šta više, kaže, masa ljudi se kupa. Ti si gost jednog hotela, odeš da se kupaš u neki drugi hotel koji ima mnogo bolje bazen.